Epidemijska situacija u Sremu ocenjuje se kao nepovoljna, kažu u Regionalnom zavodu za javno zdravlje. Umereno pogoršanje je očekivano posle praznika. Tokom januara očekuje se povećan broj pregleda u COVID ambulantama, poručuju lekari. Prema poslednjem izveštaju Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica, epidemiološka situacija se ocenjuje kao nepovoljna. Praznici, godišnji odmori, sve je to skrenulo pažnju na to da je korona i dalje među nama. Kako su nam potvrdili Mitrovčani, i oni su se malo opustili i zaboravili na koronu. Korona? Pa verujem da i nisam. Ne znam ništa što se tiče korona. Razmišljao sam, ali posle 4 puta vakcinisan do sada, toliko nemam nekog straha, mada vidimo da to sad sve blaže i blaže ide i faktički pretvara se u neku običnu gripu, običan virus, ne bi trebalo da pravi neke probleme. Ali treba ipak paziti? Pa normalno treba se paziti, hvala Bogu, to uvek je, to nije na odmet da se uvek pazi čovjek. Bilo šta, pogotovo je korona. Da li ste malo zaboravili na koronu, da li ste razmišljali o koroni? Pa nisam iskren da vam budem, valjda smo jedva dočekali da je zaboravimo, ali tu je što kaže. Dok je većina odmarala, COVID i grip, kao i druge respiratorne infekcije, nisu mirovali, poručuju lekari, ali zbog praznika primećene su slabije posete ambulantama. Tokom proteklih dana praznika, COVID ambulante Sremsko-Mitrovačkog doma zdravlja su bile slabije posećene, stoga je i manji broj ljudi testiran, tako nam je saopšteno iz doma zdravlja. Međutim, jasnija slika biće poznata kroz par dana. Zavod za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici prati konstantno situaciju. Kako su naveli, posle praznika očekuju porast broja pregleda u COVID ambulantama i ocenjuju da će tokom januara i broj obolelih porasti. Epidemiološka situacija i COVID-19 i drugih respiratornih bolesti je nepovoljna. U suštini imamo, bio je praznik, tako da nije bilo sad nešto preterano veliki broj niti registrovanih slučajeva, ali iz istog razloga je nije bilo ni previše testiranih. Sad očekujemo da vidimo kako će biti prava epidemiološka situacija kada ljudi se vrate, da tako kažem, normalnom životu i počnu normalno i da se javljaju lekaru i da se testiraju, ali generalno epidemiološka situacija je nepovoljna. Lekari i dalje apeluju da se pridržavamo epidemioloških i higijenskih mera i ukoliko osjećamo simptome upale respiratornih organa, da se obratimo svom lekaru. A kao najbolju zaštitu preporučuju svakako vakcinaciju, a od decembra u domovima zdravlja su prisutne i bivalentne vakcine protiv COVID-a, podsjeća.